Poštovani gledoci, danas je ponedeljak 21. jun, a vi pratite vesti televizije Braničevo. Na početku pogledamo najvažnije vesti. Edukacioni trening Agencije za bezbednost Republike Srbije održan u Petrovcu na Mlavi. Žagubica dobila pametnu klupu banke Poštanske štedionice. Samostalna izložba slika Marka Veljkovića biće otvorena u utorak 22. juna. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa Savetom za bezbednost opštine Petrovac na Mlavi održala je edukacioni trening na temu bezbednost motociklista u saobraćaju. Pored članova kluba, motokluba Midnight Riders, ko su još današnji učesnici na edukaciji? Pa ova edukacija koja je u organizaciji lokalne samouprave opštine Petrovac na Mlavi i lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja, trebalo bi da učestvuju pored lokalnih članova motokluba i učesnici koji voze motocikle, znači ima i nekih koji voze kraće, ima neki koji voze duže, tako namenjena je edukacija svima koji su prisutni u saobraćaju. Šta će imati prilike da čuju na edukaciji? Pa na edukaciji će da čuju one stvari koje uglavnom svi pričaju, ali će čuti i dosta toga što se ne čuje baš tako često. Znači, načini kočenja, izbjegavanja prepreka, kako ne upadati u situacije koje su za dvotočkaše komplikovane i tako. Biće interesantno. Koliko je ostalim vozačima, učesnicima saobraćaja podignuta svest o motociklistima i koliko su oni zapravo opasni na putu? Pa sada to je onako jedno kompleksno pitanje. Znači, nije ni do jednih ni do drugih, nego je do svih nas zajedno. Znači, i motociklisti i vozači putničkih vozila i svi ostali učesnici u saobraćaju bi trebali malo više da, kažemo, osjećaju jedni druge. Znači, da obraćaju pažnju jedni na druge. I mi sa motociklima, sa nekim načinima vožnje koji baš nisu možda prihvatljivi drugim učesnicima u saobraćaju, kao i ostalim učesnicima, da shvate da mogućnosti našeg vozila su drugačije od njihovog. Koji su to najčešći problemi na koje nailaze motociklisti? Pa najčešći problemi su pod jedan oduzimanje prvenstva, znači kada vozač putničkog vozila preseče putanju kretanja motociklisti, a kroz sferu svog znanja, jer on razmišlja o motociklisti kao vozaču putničkog vozila. Ciklistika motocikla je potpuno drugačija od voznih sposobnosti putničkog vozila, način kočenja, stabilnosti i svega, i to vozači motocikla pričinjava problem. Znači, kada vidite motociklistu, po vašim proračunima imate mesta da uđete ispred njega i to, sačekajte, propustite ga, pa uđete iza. Danas je Agencija za bezbednost saobraćaja je u Petrovcu na Mlavi da damo podršku lokalnoj samoupravi i Savetu za bezbednost saobraćaja opštine Petrovac na Mlavi i da im se zahvalimo što su prepoznali značaj ovog projekta i što su prepoznali agenciju kao jednu važnu instituciju u sistemu bezbednosti. Ono što je jako bitno naglasiti da ovaj projekat nije slučajan, da je to plod dugogodišnjeg rada i ono što smo ustanovili što nije dobro da je to zastupljena samo obuka kod vozača, ne samo kod vozača, nego kod vozača i polaznika autoškola i instruktora koji njih obučavaju. Tako da nadam se da ovaj trening bezbedne vožnje će da ostavi, da kažem, dubok trag kod njih i da će oni naučiti nešto što oni do sada nisu imali prilike da vide, niti da se na ovaj način edukuju. Na par dana pred velikom motožurku u Petrovcu održava se edukacija iz oblasti saobraćaja kada su motociklisti u pitanju. Koliko je lokalna samouprava uključena u njihovu priču? Pa što se tiče samih motociklista, mi smo apsolutno uključeni i daćemo pomoć i organizaciji, odnosno finansijsku materijalnu pomoć za organizaciju njihove manifestacije. A što se tiče današnjeg treninga, ovo je po planu koordinacionog tela za bezbednost saobraćaja opštine Petrovac na Mlavi. Mi smo planirali, to su sredstva od kazni za prekršaje, da ta sredstva uključimo u edukaciju naših učesnika u saobraćaju. I krenuli smo, smatrali smo da je
možda najpotrebnije, da krenemo od edukacije, odnosno treninga za motocikliste, odnosno za motore i motocikle. Ja bih ovom prilikom, iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim i ljudima iz Agencije za bezbednost saobraćaja koji su suorganizatori ovog treninga, pre svega Ivanu, koji je i prisutan i danas ovde ispred agencije, ali svakako i da se zahvalim Motoklubu Petrovac na ozivu velikog broja njihovih članova. Oni su pokazali jedan visok stepen odgovornosti i mi iz lokalne samouprave i iz koordinacionog tela znaćemo to u buduće da cenimo. Mislim da postoji potreba za ovakvim edukacijama, jer se pokazalo da posle određenih izmena Zakona o bezbednosti saobraćaja i pravilnika o saobraćajnim propisima i saobraćajnim znakovima, veliki broj vozača apsolutno nije upućen. Ako pogledate na društvenim mrežama rešavanje nekih raskrsnica koje su jako jednostavne, 99% ljudi pogreši jer se rešava raskrsnice u skladu sa propisima koji su stavljeni van snage. Tako da i u narednom periodu mi ćemo da iskoristimo i Agenciju za bezbednost saobraćaja, a i našu policiju, da preko medija što više te izmene, bar tih par izmena koje se tiču bezbednosti saobraćaja, jer ako ne znate da rešite raskrsnicu, ako ne znate ko ima prvenstvo na raskrsnici, onda vi niste bezbedni u saobraćaju, a nisu bezbedni ni oni drugi, bez obzira da li znaju. Takođe ima i određenih izmena i kod preticanja vozila, gde je sada na punoj liniji možete da pretičete vozila koja se kreću brzinom manjom od 30 km na sat, što do sada nije bilo. I ima tih interesantnih promena koje svakako treba preko medija da se prikažu, da bi naši vozači mogli to da znaju. Mi imamo u planu koordinacionog tela kroz program na koji je saglasnost dala agencija i kupovinu određenih sredstava. Tu pre svega mislimo na podelu reflektujućih prsluka, onda rotacija za traktoriste i nabavit ćemo jedan broj dečijih sedišta koje će besplatno biti podeljeno našim roditeljima koji su vozači i kojima je to neophodno. Takođe i određene sredstva ulažemo i rešavamo opasna mesta. U toku je javna nabavka za signalizaciju, odnosno znakove, tu pre svega mislimo na usporivače saobraćaja, tako da ogledala usporivače saobraćaja, to imamo pravo da nabavimo, nemamo za tekuće održavanje i to ćemo do kraja godine na svim tim mestima gde je potrebno da uradimo. Takođe, jedan broj projekata radimo iz koordinacionog tela, radi iz Fonda za bezbednost saobraćaja. Tako da to je, naše koordinacijno telo je usklađeno sa pravilnikom i sve saglasnosti agencije smo dobili, tako da možemo da funkcionišemo dobro. Žagubičani su dobili pametnu klupu Banke Poštanske štedionice. Sledi prilog naših kolega iz televizije Homolje. Pametna klupa Banke Poštanska štedionica darivana je i opštini Žagubica, a postavljena je na trgu Jovana Šerbanovića 18. juna. Ovaj višenamenski moderni urbani mobilijar usmeren je ka osnaživanju i motivisanju mladih ljudi da u svom okruženju pokreću inovativne i pozitivne promene. Namena ove klupe jeste besplatno korišćenje interneta i punjenje mobilnih telefona, što će u mnogome olakšati svakodnevno funkcionisanje i život lokalnog stanovništva i posetilaca Žagubice. Ono što se može reći za ovu pametnu klupu, to je da se ona napaja solarnom energijom, što još jednom pokazuje svesnost Banke Poštanske štedionice o potrebi očuvanja životne sredine
i potrebi korišćenja obnovljivih izvora energije. Branislav Živković, pomoćnik direktora regionalnog centra Požarevac, istako je takođe da je postavljanje pametne klupe samo deo planova banke Poštanska štedionica u cilju uspešnijeg poslovanja koja tokom 2021. godine obeležava 100. godišnjicu od osnivanja i neprekidnog rada na srpskom bankarskom tržištu. Protekli vremenski period koji je iza banke Poštanske štedionice je nesumnjivo pokazao da je banka Poštanska štedionica izuzetno vitalna banka koja je izdržala sve velike i, nažalost, poneki put vrlo i nemilosrdne tržišne izazove koje je vek za nama ostavio. Danas banka Poštanska štedionica svoj poslovni imidž gradi na ogromnom poverenju koje i ukazuju njeni klijenti i tradicionalno je svuda posvećena dobrobiti svojih klijenata i naroda uopšte. Menadžment banke Poštanske štedionice je na vrlo ozbiljan način odgovorio na savremene tehnološke izazove, tako da danas smo svedoci ekspanzije elektronskog i mobilnog bankarstva u ponudi naše banke i, što je jako bitno, to je da su klijenti na to odgovorili sve većim korišćenjem prednosti koja ova dva vida bankarstva nude. Banka Poštanska štedionica svoju egzistenciju zasniva pre svega na odgovornom odnosu prema klijentima, lokalnoj zajednici i državi uopšte, posebno je naglasio Živković, te samim tim svakodnevno radi na modernizaciji ekspozitura u sveopštem interesu i na zadovoljstvo korisnika. Samostalna izložba slika pod nazivom Bezbroj autora Marka Veljkovića biće otvorena u utorak 22. juna u galeriji Krug u Petrovcu na Mlavi. Početak otvaranja izložbe zakazan je u 19 časova. Kao što Marko reče u svom izlaganju, svi ste dobrodošli. Petrovac je ove sedmice definitivno grad kulture. Utorak 22. juna otvaranje samostalne izložbe. O kakvoj je izložbi reči i šta će posetioci i ljubitelji kulture likovne moći da vide? Dobar dan pre svega. Pa da, eto, prošle manje od godinu dana kako slikam, a eto, već sam u prilici da mogu da organizujem samostalnu izložbu. Hvala njima što su ovo mi pružili priliku, jer već imam, eto, vidjet ćete sami veliki broj radova, koji, eto, sve to za mene predstavlja nešto novo i čudan je neki osjećaj, ne mogu čak ni da vam opišem, ja sam dugo u umetnosti i sviram i neke mini predstave sam pravio, svašta sam nešto radio, ali ranije mi nije padalo na pamet da slikam, iskreno da vam kažem, možda kad sam bio mlađi pa u osnovnoj školi sam bio u likovnoj sekciji, to su neki prvi početci, ali bez nekog velikog interesovanja dalje kroz život, da bi eto od oktobra prošle godine počeo da slikam, pokrenut nekom provokacijom, naslikao prvo delo, a onda već posle drugog koje je mene na taj način očaralo, nisam ni mogao da stanem. Tako da eto, za sada već imamo oko 40 slika, neće sve biti izložene, ali vas pozivam da ćete da ih vidite u pravoj veličini u tom formatu kom jesu, zato što ja rado delim te slike na internetu da svi vide otprilike kako završim rad, ja ga tako i objavim na internet, prosto hoću to da podelim sa ljudima jer i meni je to neko novo iskustvo i neki blagorečeno šok za tu moju psihu, to su neke moje podsvesne misli, vidjet ćete svega tu ima, ima tu i nekih mračnih tema, ja ne vidim sebe kao takvog lika, ne vidim ni drugi, ali generalno je to nešto što očigledno izbije iz moje podsvesti i čak mi je drago jer eto malo učim o sebi za ovo vreme koliko već slikam. Od kada do kada će biti izložba postavljena u Galeriji Krug? Pa počet će 22. juna i traje će otprilike do 10. jula. Pogledajmo kako nas vreme očekuje. Poštovani gledaoci, vreme za vremensku prognozu. Utorak 22. juna očekuje nas sunčan dan sa temperaturom od 20 do 35 stepeni. Bila je i ovo vremenska prognoza, ostanite uz program naše televizije. Prijetno! Slijedi još jednom pregled dana.
edukacioni trening Agencije za bezbednost Republike Srbije održan u Petrovcu na Mlavi. Žagubica dobila pametnu klupu Banke Poštanske štedionice. Samostalna izložba slika Marka Veljkovića biće otvorena u utorak 22. juna. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.